Evo nas na četvrtoj godišnjoj konferenciji Talenti na okupu, ali četvrtoj godišnjoj konferenciji Vlade Republike Srbije sa našom dijasporom. Krenuli smo ovu konferenciju 2018. godine u decembru kako bi, čini mi se, kao prva vlada pitali našu dijasporu šta je to što je potrebno da uradimo kao država da bi se oni vraćali. Čuli smo mnoge probleme koje imamo, za koje mi nismo znali, niko ih do tada nije registrovao. Bilo kojoj vladi prethodno imali smo i vlade koji su imali ministarstva za dijasporu, ali nisu znali u stvari šta su problemi dijaspore, nisu znali da recimo kada se naši ljudi vraćaju iz dijaspore moraju da plaćaju porez na sve one lične stvari koje unose u Republiku Srbiju, pa da krenemo od toga, tako malih stvari, do toga da smo svi dijasporu pozivali deklarativno da se vrati, ali nikada zaista nismo čuli šta su problemi. I kroz ove konferencije, evo sada četvrta, svake godine rešavali te probleme i ono što mi je posebno drago, svake godine videli da se sve više i više naših ljudi iz dijaspore vraća u Republiku Srbiju. Pa i po istraživanju Bečkog instituta za međunarodne odnose, Srbija je zemlja koja je između 2015. i 2019. godine uspela da preokrene trend, tako da smo imali umesto odliva mozgova, imali smo neto priliv ljudi, neto imigraciju i to visoko kvalifikovanih ljudi u svim starosnim kategorijama, a pre svega u starosnoj kategoriji između 24 i 29 godina starosti. To su neverovatne stvari. To je zaista prava revolucija. Kada takvi ljudi, visoko kvalifikovani, u svim starosnim kategorijama, a posebno mladi visoko kvalifikovani ljudi, krenu da se vraćaju u zemlju i više njih se u zemlju vrati nego što iz zemlje ode, recimo na školovanje, onda je to najbolja garancija za prosperitetnu budućnost, za bolju budućnost, za kvalitetniji život u Republici Srbiji. I kao što je i Ivan i Tačka povratka registrovala, recimo, samo u ovoj godini, od oktobra 2020. do oktobra 2021. godine, mi smo videli neto priliv u Republiku Srbiju od 92.300 ljudi. Ali i dalje imamo problem sa nisko kvalifikovanom radnom snagom, sa ljudima kao što su vozači, električari, varioci, koji idu trbuhom za kruhom, imaju mnogo bolje plate, pre svega u zemljama zapadne Evrope i odlaze. I sada treba takođe da gledamo kako i taj problem da rešimo i kako da oni ostaju u Srbiji ili kako da se i oni polako vraćaju u Srbiju, a što verujem da ćemo uspeti da rešimo kako naš ekonomski rast bude sve dinamičniji i sve jači, kako imamo sve više i stranih investitora, ali kako se šire i naši domaći investitori, porodična, mikro, mala i srednja preduzeća, zato što će tako kontinuirano i rasti plate i ti ljudi će želeti da ostaju u Republici Srbiji, tu gde su rođeni, gde su njihovi prijatelji, gde njihova porodica. Dakle, verujem da ćemo u narednim godinama uspešno rešiti taj problem, onako kao što u ovom trenutku rešavamo ovaj, čini se, nešto kompleksniji problem sa visoko kvalifikovanom radnom snagom, a koji sve manje imamo. Na kraju krajeva, drago mi je i što sam na ovom razgovoru koji sam sada imala sa našom dijasporom, što smo dobili dosta pitanja i svedočenja ljudi koji su se vratili u Republiku Srbiju, kao što ste mogli da čujete, i nakon 5, 10, pa i 20 godina i koji danas uspešno posluju u Republici Srbiji, imaju dobre poslove i žive ovde sa svojim porodicama. Dakle, četvrta godišnja konferencija, drago mi je što sam ovo pokrenula 2018. godine, mnogo dobroga nam je ovo donelo. Ove godine smo i formalno pravno registrovali, odnosno osnovali Tačku povratka i po prvi put imamo jednu organizaciju koja pruža
pojedinačno informacije svakome onome ko razmišlja o ulaganju u Republiku Srbiju ili povratku u Republiku Srbiju, tako da očekujem da će godine pred nama biti samo još uspešnije. Hvala mnogo, hvala svima iz Tačke povratka i svim našim partnerima koji su do sada radili sa nama na ovome, a tu pre svega naravno mislim na Serbian Entrepreneurs ili organizaciju Srpski preduzetnici iz San Francisco, koji ima i svoje podružnice i u Njujorku i u Londonu, ljudi koji su od početka nekako davali vetar u leđa zajedno sa Serbian City klubom iz Londona, ali i naučno-tehnološkim parkovima odavde, tako da guramo svi dalje u istom pravcu. Ideja za projekte, najbolja adresa za to je Fond za inovacije. Tačka povratka je tu da razgovara sa ljudima, pojedincima koji razmišljaju o povratku ili su u procesu povratka, kako bi im pomogla informacijama, konkretnim kontaktima i pomogla u svemu od preseljenja preko dobijanja kartice zdravstvenog osiguranja do pomoći u traženju posla ili načinima na koji da investiraju u Republiku Srbiju, tako da za same projekte Tačka povratka nije relevantna organizacija. Ona se zaista bavi pojedinačnim kontaktima sa ljudima iz dijaspore koji dolaze. I kroz Tačku povratka smo mi do sada, Ivan će to bolje znati, moći možda da kaže neke konkretne primere, ali smo mi vratili ljude iz Novog Zelanda, iz Nemačke, iz Italije, iz Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, ljudi koji su kontaktirali Tačku povratka i onda se vratili i ovde rade ili na našim institutima ili recimo neki od njih u našim muzejima. Neki su se naravno zaposlili i u privredi, ali imamo ljude preko naučnika, istraživača, umetnika, do privrednika, do programera, koji su se u poslednjih 4 godine vratili u Republiku Srbiju zaista uz veliku podršku Tačke povratka, tako da ja očekujem da nekako se to samo nastavi, jer kad imate ovu godišnju konferenciju, ja se sećam na prvoj godišnjoj konferenciji 2018. godine, smo razmišljali o tome ko može da bude govornik, da priča o tome kako je to vratiti se u Srbiju, kakve su bile njihova iskustva i zbog čega su se vratili u Srbiju. Danas imamo stotine ljudi koji o tome mogu da pričaju i samo razmišljamo o tome ko je najbolje nekako da priča o tome, tako da je zaista potpuno drugačija situacija, ali imamo mnogo da radimo zato što su nam ti ljudi potrebni u Srbiji, želimo da se vrate i daćemo sve od sebe da nastavimo da se borimo za njihov povratak. Dobro, što se tiče Elektroprivrede Srbije, imamo probleme. U ovom trenutku ima ih čitav svet, svakako čitava Evropa. Radimo na rešavanju tih problema. Drago mi je što je elektroenergetski sistem stabilan, što nemamo restrikcije. Vidimo restrikcije u nekim drugim zemljama Evrope, vidimo takođe restrikcije na nekim teritorijama ovde u okruženju. Kao što sam ja rekla i kao što je rekao predsednik Aleksandar Vučić, mi ćemo se truditi i sa velikom sigurnošću možemo da kažemo da mi nećemo imati restrikcije ni za privredu, ni za građane u Republici Srbiji, a da neće poskupiti ni struja, a ni gas, dakle grejanje. Tako da, borimo se svaki dan, puno ima tu problema, kao što možete da vidite, ali ih rešavamo i to je najvažnije. Dakle, najvažnije je rešavati probleme i najvažnije je imati stabilnost sistema. Sada imamo nešto bolju hidrologiju, tako da ja očekujem da će nam i to dodatno pomoći. Obezbedili smo sve ono što nam je potrebno da imamo normalan rad sistema svakako do kraja ove zime ili do kraja grejne sezone, ali svakodnevno pratimo i rezerve u energentima i koliko je ostalo, koliko treba da dokupimo, šta je ono što moramo da uradimo da bi izgurali ovako i da ne zaustavljamo privredu, a i da građani ne osete nikakve posledice. Tako da sve u svemu mislim da se dobro držimo. Što se tiče izbora direktora Elektroprivrede Srbije, raspisaće se konkurs za direktora Elektroprivrede, pa će se javiti ljudi koji su zainteresovani i nadležne službe Vlade Republike Srbije će izabrati najbolje kandidate. Mi možemo o Grčiću da pričamo
ovo ili ono, da li je kompetentan ili nije kompetentan, da li je najbolji kadar ili nije najbolji kadar, ali kako da vam kažem, 2012. smo mi imali restrikcije. Ne znam koliko su stručni bili tada ljudi koji su vodili Elektroprivredu Srbije i tada vlada i ministarstvo energetike i rudarstva. Mi ove godine nismo imali restrikcije. Tada niko nije pitao za odgovornost, niko nije pitao za stručnost i niko nije pitao zašto ne smenite nestručne ljude koji su prouzrokovali da imamo restrikcije privrede i da svakodnevno gubimo stotine i stotine miliona evra. Ali to govori još jednu stvar, o slobodi medija 2012. godine. Nije je bilo. Niko nije smeo da pita. Niko nije imao da pita. Niko nije pozivao na odgovornost. Tako da je danas Srbija mnogo drugačija zemlja. Vi danas imate praktično VD direktora EPS-a koji je podneo ostavku. Imate smenjena 4 direktora u okviru Elektroprivrede Republike Srbije. Ali niste imali restrikcije. I borimo se u mnogo težim okolnostima nego što je to bilo 2012. godine kada smo mi u februaru isključili privredu. Bez ikakvih problema. Bez ikakvih ostavki i bez ikakvih smena, bez ikakvih pozivanja na odgovornost. Tako da, kakva god stručnost bila gospodina Grčića, očigledno je mnogo stručniji nego oni koji su 2012. vodili Elektroprivredu Srbije. Ali to nije dovoljno. Mi imamo drugačije standarde, napravio je greške, napravili su se propusti u EPS-u. Da li je bilo sabotaže ili nije, nadležne službe, bezbednostne službe i pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova još uvek vode istragu i vidjet ćemo. Ali bez obzira na to, ta sabotaža je mogla da se desi, ako se desila, samo ako je bilo neodgovornosti i nestručnosti. Tako da se to apsolutno ne isključuje. Ali su mnogo stručniji kadrovi nego što su bile 2012. godine kada smo imali restrikcije. Ovaj posao koji ja imam i funkcija koju ja imam nije uživanje. Osećam odgovornost za sve što se dešava u Republici Srbiji svaki dan. Osećam i ponos, naravno, za sve što uspevamo da uradimo. Ali se 100 puta na dan pitam da li smo nešto mogli drugačije i da li smo mogli bolje. Tako da sve što krene po zlu ili loše, da, naravno da osjećam odgovornost. Sve. Bez obzira koliko sam direktno odgovorna ili nisam za to. Na kraju krajeva ja sam predsednik vlade i moja je odgovornost. Osjećam odgovornost. Osjećam svaki dan odgovornost za nešto što nešto nismo uradili ili nismo uradili dovoljno brzo. Ili smo mogli bolje ili brže. Ovaj posao je velika čast, ali on jeste jedna ogromna odgovornost. To je nešto najbizarnije što sam videla do sada u političkom životu Srbije. Iako su zaista visoko postavljene te lestvice bizarnosti, mislila sam da sam sve do sada videla, ovo mi je pokazalo da ipak nisam sve videla i da ta ideja takozvane elite i mediji pod direktnim ili indirektnim, u direktnom ili indirektnom vlasništvu tajkuna uvek mogu bolje i neverovatnije. Proglasiti za ličnost godine Gorana Markovića je naravno demokratsko pravo bilo koga. I protiv toga nemam ništa. I ja bih ga proglasila za ličnost godine u nekim aspektima. Svakako ne naročito pozitivno. Ali proglasiti ga zbog očuvanja građanskih vrednosti, doprinosa jačanju institucija, kulturi dijaloga, je kao sprdnja upravo sa tim vrednostima. Za čoveka koji poziva na streljanje legitimno izabranog predsednika Republike, da kažete da je dobio priznanje za jačanje kulture dijaloga u ovom društvu. Za čoveka koji svaki put kaže da se vlast neće menjati na izborima, već će se menjati u krvi i na ulicama,
da mu date priznanje za ličnost godine za jačanje institucija, to je zaista kao da nam se svima smete u lice, a pre svega upravo tim vrednostima. To je najbizarnije što sam ja do sada čula u političkom životu Srbije. Samo se pitam dokle mogu da idu. Dokle mogu da idu. Ali to takođe govori o tome kako oni zaista vide, kad kažem oni, mislim na medije koji su ga proglasili ili koji ga podržavaju, a koje zovem tajkunskim zato što su u vlasništvu tajkuna, kako oni vide te vrednosti. To najbolje govori o tome kako oni vide kulturu dijaloga. Kako oni vide šta su građanske vrednosti. Kako oni vide šta je jačanje institucija. E zato su dali nagradu Goranu Markoviću. Eto tako oni vide i taj dijalog i te građanske vrednosti i to šta znači institucija. Dijalog je kad treba nekoga da streljate, to je kultura dijaloga, a jačanje institucije kad kažete ne verujem u izbore, vlast će se menjati na ulicama u krvi. To je jačanje institucije. To je nama vreme reklo. Najbizarnije što sam do sada ikada videla u političkom životu.